Dobro večer svima. Evo, bio sam malo na kanalu YouTube kolege Krešo Carin. Vidio sam tamo neki njegov, mislim da je short video zapis, neku pjesmicu otpjevao. Svira na gitari i nešto spomenuo. U stihu da me biti muškarac i tako dalje. Bar jedan dan je ovo me nešto podsjetilo. Na to da sam često puta znao čut, znači uživo, u nekom društvu, ili pročitati negdje na društvenim mrežama, nebitno. Kako neke žene kažu, da mi je biti muškarac, bar jedan dan i da se odmorim. Pa evo na što to se upućuje, da je muškarcima lako, da su lijenčine, da ne rade ništa i tako. Nešto drugo zaključiti, ja ne znam. Ovo da napomenem, znači, nije kritika za žene, da bi nešto loše mislio, nego mi je to zanimljivo. A šta mi je zanimljivo, nešto me vrlo zanima i očekujem da će se svi uključiti u komentare, posebno žene da objasne. Zna većina njih. I one koje ne misle tako, ali znaju o čem se rade i one su to čule puno puta. To riječ kao neke žene kaže da je biti muškarac jedan dan pa da se odmori. Eto, pa voli u komentarima, neću duljiti ovaj video, da to žene objasne. Da je nešto, kako bi rekao, da, šta je bit, koji naslov videa, zar je toliko teško biti žena? Eto, ja ne znam šta je biti žena, nisam žensko. Pa me zanima mišljenje o tome da se malo, jel, zabavimo, komentiramo, malo diskutiramo, jel, o tome. Zanimljiva je tema. Ovo što se mene tiče, ja sam se u životu baš naradio. Eto, sad više ne radim skoro ništa. Berem neke plodove rada, sam se naradio jako puno. Preko 20 godina i preko vremena je bilo svega i... A joj... Ali ja nisam nikad rekao, već... Da me biti žensko bar jedan dan, da se odmorim, da... Eto... Hoću opet napomenuti, nije ovo nikšta... Da kritikujem ženu, nego bi to zanimljivo, eto... Baš me zanima... mišljenje publike, je li tako? Eto, toliko. Ako vam se sviđa video, lajkajte, komentirajte, kako sam rekao, komentirajte, lajkajte i pretplatite se na kanal. Subscribe, vidite ovo vam desno, subscribe, ništa vas ne košta. Hvala, lijep pozdrav.